Dobro večer iz studija regionalne televizije Lav. Koliko decenija već slušamo da je Ovčar Banja veliki potencijal Čačka, kao i cijela Ovčarsko-Kablarska klisura. Nisu retka ni pozivanja na bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, manastire, rimske terme, Gradinu na Jelici. Koliko će to još biti samo potencijal? Šta je turistički brend Čačka i može li nešto da promeni nedavno usvojena strategija razvoja turizma do 2024. godine? Tema je večerašnje emisije. Naši i vaši gosti večera su Slobodan Čvorović, dugogodišnji turistički radnik. Dobro večer, dobrodošli. Da li ste pročitali plan razvoja turizma i dali vam nadu da ćemo do 2024. postati poznato turističko mesto na mapi Srbije? Evo, gospodin Čvorović je nestrpljiv. Većina jeste... Strategija ispred vas. Čini mi se da ste dobro prostudirali. Mnogo toga ste obišli i videli u svetu. Slušajte ovako. Ja nisam znao i mislio da će ovo da bude prepucavanje između koleginice i kolege. Smatram da je to nekorektno. Smatram da je jako nekorektno što se, kako se zove direktor turističke organizacije Čačak? Gospodin Vojin Jakovljević. On se razboleo popodne. Da sam znao da neće doći, ne bih došao ni ja. A sad ću vam reći, gospodine, ovo ste vi platili 700.000 dinara. Doktorku Štetić lično poznajem. Nedavno pili kafu. Pozdravljam je. Ovo je mogu da uradi student druge godine turizma za 7 dana. Čvorak bi vam ovo uradio za 3 dana. Samo da mi date ove podatke. Ovo je pesmarica. Ovo je pesmarica. Ovdje ima 170 strana. Ovdje ima na kraju, molim, imaju i literature i izvori. Čujte, molim vas, izvore i literaturu. Čekajte, kakav izvor i literatura? Ja ću vam samo reći, ja ne pripadam nijednoj stranci. Mene nikad niko ništa nije ni pitao. Ne, nima niko. Ja sam pročitao u novinama gostoljubivost Čačana u Čačanskom glasu. A direktor, kako se zove? Gospodin Vojin Jakovljević. 15 puta sam najmanje bio kod njega. Nikad me ni dostojio ni da sednem. Mojim godinama, mojim voljenjem Čačka. Nije me udostojio da sednem. Svaki put dođe, kad ja dođem, on uzme telefon i mora negde da ide. Tako je bilo i juče. On je zatvorio vrata meni pred nosom. A on priča o gostoljubivosti, pojma, nemam o čemu se radi. Ja sam pravio promociju, pre 2 godine su me zvali, a ovo je bila promocija Čačka u Beogradu pre 2 dana. Pogledajte, prvi red prazan, a u drugom redu samo turistička organizacija Čačka. Dozvolite mi da kažem da mi je bilo me sramota. Bilo me sramota. To Čačak moj nije da dozvolio. Ja sam imao sreću da idem po svetu. Oni su prošli put dali, zamislite, ovo uspešna promocija turističke ponude Čačka u Stuttgartu. Možete misliti, u Stuttgartu. Zamislite, ovo u Beogradu, niko im nije došao na promociju. Pa slušajte, gospodine Trnavac, ja vas poštujem i volio bih da nađete mjesto u turizmu vezano za sport. A ovo ovde što piše, ja neću da se svađam sa profesorom Štetički i volio bih da se ponovno pozdravim s njom, ali o kakvom nautičkom turizmu ovdje piše? Oni prepisali to. Ja sam htio večeras da u program da zovem telefonom da kaže da moj drug hoće, predsjednik opštine neke, oni će za 7 dana ući, ovo je samo preštikano. Oni imaju nikakve veze, vište to. Kako je prepisano? Pa oni imaju to, studenti rade, oni daju studentima, radite, ovi studičke dali to i ne znam, mene niko ništa nije pitao. A ja ću vam reći, ja sam bio na sajmu turizma u Solunu, u Budimpešti, u Moskvi, u Berlinu, u Ljubljani. O mojim parama. Ja sam za Čačak uradio toliko toga, ja ću vam reći, 1996. ja sam iznajmio helikopter da Čačani lete gore. A ja sam ponosan na to. A ovaj, kako se zove direktor turističke organizacije Čačak, koji nije našao za shodno da me primi. Bivši direktor turističke organizacije Čačak, koji je došao sa biroa, kako može dođe, vi nekom date bude direktor turističke organizacije, sa biroa da dođe. Da li taj, i ovaj, kako se zove, ne znam kako se zove, on može da raspoređuje. Ja sam bio na sajmu sada u Beogradu, njega nigde nisam video. Sede u nekim čubezima. Ja ću vam reći, ja
meni ne treba ni reklama, ni ništa. Ja ću sada ići na sajam u Berlin. Da li postoji šansa da mi date neki dinar, da ponesem mimo vas, a ja ću za mene da ponesem. Ja sam se dogovorio, čekajte, pa sad kad ste mi dali reč. Da, ali ja se vratimo na strategiju. Pa kakva strategija? Pa strategija je da kažemo, da promovišemo turizam, da dođe. Molim? Vidite li vi... Ja ne vidim ništa ovdje. Na kraju ima, ne mogu da vješati dušu, ima nekoliko smjernica. Čačak dobiti svoj brend i biti prepoznatljiv na turističkoj mapi. Kako može da bude? Kako može da bude? Škid da bude? Jer moguće je turistička organizacija prošle godine plaćala da njeni radnici uče engleski. To isto kako bi lekare čačanske bolnice uputili da idu na prvu pomoć. Razumemo, čemu se to radi? Pa vi ste smešni. Azurna obala nema toliko turističkih radnika koliko ima turistička organizacija Čačak. Da li vi znate čime se i kako se finansira turistička organizacija Čačka? Da li vi znate? Ja znam, ali nije lepo da ja kažem. Iz kojih izvora? Ne propitujete sad. Ne, zašto da ne? Ne, vi dajete... Okej, mogu li ja? Naravno. Može, naravno. Samo da pitam, u kom pravcu treba ova emisija da ide? Da li pričamo o politici, gospodinu Ja ne nisam iz odgovara? politike. Molim vas. Čini mi se da gospodin Čvorović hoće da kaže da značajan doprinos promociji čačanskog turizma treba da i turistička organizacija Čačak. Kako ste vi lično zadovoljni promovisanjem čačanskih, da tako kažem, brendova, odnosno kulturno-istorijskih spomenika i turističkih potencijala? Ma ne možete vi da kažete da ja imam, on ima kompleks mene, jer vi mislite da mene interesuje stan, da mi interesuje kuća, da mi interesuje posao, mene ne interesuje. Znate šta ne možete tako da znate u razmišljate. kom pravcu sad mi razgovaramo? Ne znam, vi se obraćate meni, kažete da imam ja problem s njima, oni imaju problem sa mnom. Bio sam prisutan. Objasnite mi kako je moguće da uđem 15 puta kod direktora turističke organizacije Čačak i on nema vremena mene da me sasluša. Jeste se na to negostoprimstvo požalili nekom? Kome? Jeste li rekli meni ili ste kao većnik? Pa nisam znao da treba, evo sad vam kažem. Evo, okej, ja ću ga pitati Hvala. kao član veća i nadam se da ćemo da završimo s tom pričom. Malo je ružno što takvu ocenu vi govorite ko je profesorka Štetić, a onda govorite to je rad za drugi. Mislim, to su vaše lične ocene i tako dalje. Pa dobro, ali... Pa čije će da bude? Pa neću pričam mamine i tati. Ali vas pitam, a koliko se vi bavite turizmom? Ja? Da li ste nekad podneli inicijativu i da li ste rekli grad Čačak nije u strategiji turizma? Odlično. Da li ste uradili? Svake godine za dane letnje kulture Agencija Čvorak daje 3 predloga. A priori ga odbijaju. Banga! Slušajte, ja sam obišao ceo svet, gospodine. Lepo. Slušajte, nije lepo, divno. Ja sam bio tamo i te stvari kupio i donosio ovde. Vi sad pričate o Venecueli, je li tako? Nešto je interesantno Venecuela, je li tako? Što mislite, da sam ja bio u Venecueli? Jesam. Pa kako? A koliko baš vedete? A nisam bio kod ovoga, kako se zove ovaj direktor turističke organizacije? Nisam bio kod njega. Neće da. A sad ću vam reći, tamo u Venecueli, u Caracasu, ima jedno mjesto koje se zove Tovaro. Oni su sve tamo konzervirali, sačuvali, zato što su to neki koji su plovili iz Nemačke došli tu. Ja tu priču mogu vama da kažem. Ne postoji niko ko može više da voli Čačak od mene, zato sam stalno bio tamo. Mene pitaju što ne ideš. I ja mislim, Trnavac, da ti kao mlad gospodin trebaš da razmišljaš malo na mojoj strani. Ja nisam protiv tebe, a ti se sada ponašaš, da ti kažem, zašto nemam pravo da kažem da je ovo pesmerica? Zašto? Imam pravo da kažem tako mi. Ja sam završio turizam, ekonomski fakultet pravi u Beogradu. Ja se bavim turizmom, imam agenciju 26 godina. Ja sam sa svim direktorima turističkih organizacija Srbije bio, znam ih lično. Sada sam bio godine na turniku sa pomoćnikom Šajnovića, ne Šajnovića, nego Ljajića, sa Gordanom Labovićem svaki put bio, svi oni dobijaju knjige Srpske narodne kalendare, 89.000 primjeraka knjiga srpskih narodnih kalendara. Turistička organizacija Čačak nikad nije pomogla to, iako svake godine ima prislonicu i ovo. A što ne pomažu? A kako objasni? Možda je problem u tome što vam turistička nije pomogla u kalendaru da promoviše da otkupi. Mislim, a što se niste vi uključili? Ja nisam protiv vas. Niste me zvali, gdje da se uključili, kako će da dođi da pitam vas? A ne, da li treba svakom na adresu? Ma meni, pa ja sam taj koga treba zvati, što da me ne zovete? Koliko je realna priča, evo, gospodin Čvorović je spomenuo nautički turizam. Koliko je to realna priča na jezeru Međuvršju? Vi ste pred nekoliko mjeseci otvorili i prvu marinu, čini mi se. Čekaj da vam kažem, izvinite, ovo je moje zanimanje. Ja se bavim, ja čitam ovo. Sad vi meni kažete, da li ste se vi skoro vozili Ovčarsko-Kablarskom klisurom? Kuda se vozi? Kakav koji čamac? Kuda ide? Šta je vama? Kuda da ide čamac?
Ovo je šetnička sedala sa drugaricama i rekla, ima jezero, ajde neka se voze čamce. Ne može, šta je vama, kakav nautički turizam u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, šta je vama? Imamo male katamarane. Ma godišnje idu ponekad. Pa šta je vama? Kako će, objasnite mi, ja sam pravio 3 idealna dana u Srbiji. Evo, i dobio nagradu svoje vremeno. 3 idealna dana u Srbiji, sve to bilo kuda će da idu. A sad mi im kaže, kako će neko da se pozove i poveze katamaranom turista, gde da dođe, da se izađe ko plaže i da ide dokle. Ajde, vi to mi kaže, da ide dokle, kako? Pa mora da ima katamaran da ide putem, a autobus da ga vrati. Mi to nemamo. Jedna divna stvar koja se zove žičara, kako to lepo zvuči. Ja ću vam reći. To je najavljivao gradonačelnik. Kako? To je najavljivao gradonačelnik. Ja se radujem tome, ja ću vam reći. Ja sam išao na žičari, ajde da se malo hvalim. Cape Townu. Zamislite, u Cape Townu žičarom. Ali ta žičara mora da ima putnike. Mi nemamo pare, ni da odemo do Ovčar banje, a kamo da se vozimo žičarom i ostalo. Znači, to su sve divne želje, a mislim, ajde još jedno da pomenem ovo, šta je turistička organizacija Čačka, kako se hvalila Beogradu sa praznim mestima. Gospodine Trnavac, pa možete, naravno, a vi se politički prepucavate, a ja se ne prepucavam. Ja sam nešto da kažem kolegici, ovo što vi kažete jade, ja sam za to. Ja sam sada bio u Ježevici, u stvari Jesenas, i tamo će da bude kača makijada. Slušajte, ima li neko ko ne voli kačanak? Ma to je divno. Ma ne, ja se izvijem, ma pustite, ma dozvoli, kako vi to znate? Zašto turistička? Zato što turistička organizacija dozvolite mi da kažem. Ma pustite vi to tako. Vi tako mislite. Molim vas, ako ja znam da u mom selu, da će u Ježevici da bude u prve nedelje vikenda to, ja, moj kum, brat, da mi idemo tamo, pa da vidimo babu, pa vidimo dedu, ovo. I koliko stvarno turistička organizacija učestvuje u tome, osim što je protočni bojeve? Ja u turističkoj organizaciji nemam nikako mišljenja, naročito Čačanskoj. Dozvolite mi da pozdravljam sve te manifestacije. To je povratak, to će da poradi prodavnica, to će da uradi ovo, to će da uradi ovo. Ja sam za to kretanje, da idu, da se vraćaju, i to je lepo i to je divno. A ja ću vam reći još jednu stvar, mi ne radimo to kako treba. Da ne zaboravim, ja sam bio u Sloveniji, molim vas, pošaljite ljude koji se razumeju turizam, da vide kakav je seoski turizam tamo. Mi nazovemo, eto, kuća, seoski turizam. Ja sam bio u Berlinu jedne godine na sajmu turizma sa našima, sa onima koji dovode u Srbiju. On kaže, čovjek, jesi ti bre normalan? Ja zakupio avionske karte za Sabotu Bača u januaru, u avgustu. Oni u februaru promenili datum, šta ću sa kartama. Oni kažu, u Guči, kaže, daleko kilometar. Što daleko, Guči je sve centar, Bog te tvoj. Kaže, molim vas, a čekajte, pa to je turizam. To je turizam. Niste me razumeli, gospodine Čuvar. Ko se nije razumeli? Znači, vi mene niste shvatili. Pa nisam ja vas shvatio. Ja nisam rekla da sam ja protiv manifestacija koje se održavaju. Pa šta vi predlažete? Zašto se napravi ovde? Exit čar. Sad treba se napravi čar. Ne, niste me razumeli. Divno, pozdravljam. Niste me razumeli, nisam rekla da ne treba da budu manifestacije, ali ne treba tim manifestacijama da se bavi turistička organizacija. Pa ko će se bavi? Pa to se normalno radi sa udruženjima kao što se radi, tako je po zakonu. Oni mogu da pomognu, molim, turistička organizacija je zadužena da štampa. Na taj način se drže pod kontrolom te manifestacije političkih organizacija. Turistička organizacija štampa programe, kataloge i ostalo. Ja ću samo da pitam gospodina Trnavca, da li mislite da ikada iko iz turističke organizacije Čačka odneo bilo koji prospekt u bilo koji hotel koji se nalazi u Čačku? Ja sam si još imao vremena, poobišao nekoliko hotela i pitao da li oni imaju prospekt turističke organizacije Čačka, u Čačku uopšte. Ko stoji iza onih kataloga koji se to prave? Ja imam pravo da kažem da se ja razumem možda o to. Sad sam vidio ovo Čačak za mlade. Pa to radio neki početnik. Slušajte, pa ne možete početnika. Mi imamo ljude školovane, obrazovane, imamo jednog Juleša da napravi katalog, pa kad ga uzmeš pa ga ovako pogledaš, evo ću takav katalog. Ja gdje god idem, u kolima, u avionu, nosim, naravno, dezerkolače, ali nosim i Čačanski glas, i prospekte, i kataloge i ostalo. A što oni rade? Pogledajte, dok štampavaju kataloge, pisalo ime jednog direktora, sad nalepili ime drugog direktora. Aha, šta kažete na to? Ovaj katalog ima ulaz, ali nema izlaz. Vi naučite 5000 kataloga i platite 5000 kataloga. A on ima naštampa i samo 2000. To su ozbiljne optužbe, ne možemo sada. Kada je u pitanju kulturno-istorijski turizam, Čačak je grad koji ima bogato kulturno nasleđe, ne zavisi sve od naših institucija, imamo veliki broj manastira. Da li su sve te institucije umrežene i šta je ono što možemo da ponudimo građanima ne samo Srbije? I koliko je važan taj oblik i vrsta turizma, koliko je taj oblik turizma aktualan u svetu?
Poslije ću vam reći, ako mene pitate što se tiče vjerskog turizma, ja ću vam reći da turisti sveta nisu zainteresovani za ovaj naš ovčarsko-kablarski vjerski turizam. Ja ću vam reći da manastiri nisu zainteresovani da im gosti dolaze. Oni monahinje neće da ljude Coca-Colu i pačiće čipsa, kese čipsa i ovo i ostalo. Nažalost, sada sam vidio, ja idem često u lepim razlozima u te manastire i obišao sam ih sve i po nekoliko puta i radujem se tome, ali mislim da o nekom vjerskom turizmu ne možemo govoriti na nekoj isplativoj varijanti i ostalo. Ono što mene raduje da... Možete da potencirate koliko god hoćete, ali ljudi koji dolaze iz Beograda, ja sam imao sreću da sarađujem i sa nekim udruženja penzionera i ostalo, kada dolazi u Ovčarsko-kablarsku klisuru, oni vide jedan manastir, dva manastira i to je sve. Pravi zaljubljenici u manastiru, u religiju, oni traže nešto drugo, oni traže da noće u manastiru i ostalo. Ja ću vam samo reći da sam ja pre 10-15 godina razgovarao sa ljudima iz Londona, iz nekog udruženja tamo, oni hoće da dođu u Ovčarsko-kablarsku klisuru. A šta da rade? Ništa. Samo da šetaju. Gazda će da ih plati, a oni samo idu da šetaju. Njih ne interesuje ni Kalemegdan, ni kafići, ne. Oni hoće samo da šetaju kroz ono. Ja sam rekao, hoću da se pohvalim, napravio sam ovu priču vezanu za 3 dana ovoga. Predonio sam da autobus krene, kad već dolazi do Čačka, tamo ka Brđanima, da se pokvari autobus i da štuca u domenu Prislonice, a onda da stane i ne može da ide autobus, a onda i šipraž izađe dečko lep sa pojasom pa sa frulom i svi saznaju da je tu sabor fulaša. Da li neko zna sada kad je fulaša, a misle da taj autobus nastavi, pa da tamo negdje autobus presedne, neka žena sa korpom pita, to je Mladena i ostalo. Zamislite noć u Ovčarsko-kablarskoj klisuri, jeste vi plutali skoro sa Vidojevim onim čamcem? Jeste li? Da. Ono je za mene svetsko čudo. Ono je za mene svetsko čudo. I zamislite u noć, vi povedete goste da tu večeraju, a tamo neki orkestar svira u onoj klisuri. Pa slušajte, to treba da se prodaje. To je ono što ima. Ja ću vam reći, ja nisam ni uobražen, ni skroman, lažno, naravno. Ja sam bio u Južnoj Americi. Ja sam bio na Novom Zelandu, 2 puta u Japanu. Mene niko ne pita ništa. A niko ne može da voli Čačak više od onih koji su daleko. Čačak se najviše voli kad ste daleko. Odande se voli. Ja hoću, evo ja tebe sad pitam, Trnavac, ja idem sljedeće nedelje u Berlin na sajam. Hoćeš i ti da mi pomogneš da dobijem prospekte od turističke organizacije Čačak da ponesem, pošto oni nisu dobri sa mnom. Ako možeš i neki dinar, može i euro. Posle toga idem na sajam turizma u Havanu, na Kubu. Da li mogu da čujem da tebe, ne samo na tapšanje po ramenu i da kažeš, zovite čovjeka, znam sad će kažeš, ko će da dođe sa Kube ovamo? Ama i da čovjek da vidi kako je tamo, šta oni to tamo rade. Nisam sigurno ranije, pa ću sada da idem. A predlažem da kao delegacija Čačka odemo na promociju knjige Srpskog narodnog kalendara. Ne znam da li imaš, ali ako nemaš, ja ću ti odmah dati, koje su mi štampali 89.000 primjeraka, negde za Vidovdan. Ovdje je Arhanđel Mihajlo iz manastira Dečani koji piše pretnju onome ko uđe u manastir. Pokušavamo da sa ovom knjigom na promociji budemo, zato što nas je pozvao i tražio knjigu Bačević, ambasador naš u Kini, da budemo u Pekingu. Da li misliš da bi trebalo da imamo nekoga lepo reći što se knjige tiče? Mene u onom gradu, tamo u opštini, samo Milun Todorović podržava. Kako se zove onaj gospodin veterinar? Kako se zove? Vladimir Ilić. On je rekao njima da ne može čovjek da dobije pare za kulturu kad sam konkurisao. On je meni lično rekao, ne možeš ti da imaš 2 udruženja. Ko je on? Ali podržava gradonačelnik, on nije iznad Vladana Milića. Ma čekaj, ali odlično su nas, ja tebe molim, jel treba ja da idem da klečim pod nekome da bi podržao kalendar? Ma je ovo moj kalendar, ovo je čačanski kalendar, 89.000 knjiga. Sa kolačima sam bio u Tokiju, Novom Zelandu, gde s kolačima, oni misle da to su moji kolači. Ja sam siromašan bogataš ovoga grada. I ja te molim, ako možeš, da mi pripremiš neki promo materijal za sajam turizma u Berlin, za sajam turizma u Havanu, ako ima neki dinar. Vilete, kakav je naš odnos? Hoću samo direktno pitanje, kratko ću odgovoriti. Za materijal nije sporno da vam se dodeli. Znam ja, to nije, imam kuću kogu hoću. Samo vam kažem, za novac, jer me pitate lično da li ja iz novčanika, ja ću vam... A zašto bi ti, dragi moj, zašto bi ti dao? Ali vi ste, samo da vam kažem nešto,
onda bi svaki građanin koji ide negde mogao da dođe kao fizičko lice da kaže meni treba novac, hoću da vršim promociju tu i tu. U kom svojstvu mislite dobijete novac od grada? Kako da dobijete? Ja ne znam samo kako da pravdamo ta sredstva, jer vi niste pravno lice, niste udruženje građana. Kako da pravdate, na kom konkursu? Ja mogu lično da vam dam koliko budem u mogućnosti da vam dam novca. Zašto bi to? Zašto bi to? Kakav je naš odnos prema kulturno-istorijskom nasleđu i koliko sam vidio u strategiji, to se navodi kao velika prednost grada Čačka. Samo jako mogu da kažem. Ja bih htio da kažem da ideja da postoji sajam je teško. Postoji sajmovi koji su jako loše kotirani i u Kragujevcu i u Nišu i ne postoji mogućnost potrebe pravljenja tako velike hale da bi se nešto na taj način izložilo. Ono što bih ja htio da predložim, da li se razmišlja o tome da ovi momci i devojke što odošli u svet, njima ostadoše roditelji ovde, da li možemo o njima na neki način vodimo računa? Da li možemo da vodimo računa o toj deci koji su tamo žive po Nemačkoj, Norveškoj, Švedskoj, Finskoj i Danskoj? Im omogućimo da dođu ovde kod svoje babe, kod svog dede, ali da budu zajedno sa njima i da napravimo nekakve programe za njih. Mislim da to treba da bude jedna od naših tema. O sajmu ne znam, ali mislim kroz folklorno-kulturno-umetnička društva, kroz neke škole, kroz neke, mi imamo muzičku školu, dajte da imamo šta će se raditi sa muzičkom školom, dajte da dovedemo mlade talente, dajte da popunimo, dajte da dovedemo kad već to imamo. Mislim da je to mesto gdje mi možemo i treba nešto da uradimo. Ja bih još ovom prilikom pohvalio onu lepotu koja se zove Čačanski bazeni i ono što je lepo urađeno sa bazenima. Mislim da je to dobro i jedna tiha molba da se podhitno nađe onaj koji će da zabrani bilo kako kretanje posle 10 sati ujutru do uveče kola koji idu tamo gde su oni bazeni. To bih molio da, a da to ne bude samo četvrtkom i da se oni koji sede na onim klupama i stolicama slikaju i stave na Facebook. Ja sam star, pa se bojim da ih ja slikam i da mi ne pravi probleme, ali i onda dođu ljudi sa kolima, otvore ona vrata i prave roštilj. Molim vas, Trnavac, to je deo sportska turizma i omogućite nama koji živimo tu blizu da se šetamo i da ne gledamo automobile. Turizam postiče i razvoj ugostiteljstva, male privrede. Evo vidimo jedan suvenir. Pa to je jedan suvenir koji sam ja napravio, ali ja bih voleo, pošto je Trnavac nešto uvek izgleda kao na strani ovih političara, ja kažem koji sam ja napravio suvenir. Ovo je jastuk na kome se sanja Čačak. I njemu piše, kaže, jastuk je potrebno pre spavanja često zagrliti, pomisliti na Moravu, sir, kajmak iz Čačka i na nekog koga volite. Glavu nasloniti na slova i tako zaspati. Jastučnica je od pamuka, slova od svile, a glava puna problema. Jastučnicu potopiti u toplu vodu, ponekad ispati suzama nostalgije i opet čvrsto zagrliti. Da li se čini da je ovo simpatično da se da nekome koji ide, studentu za Beograd ili nekom koji ide tamo daleko? Pokušavao sam, ali nemaju ljudi razumevanja. Ja bih ovdje završila. Molim vas, vidim na stolu, znate li koliko privrednika koji žele da promovišu, šta je sa Maruškom, šta je sa proizvodima Maruške, šta je sa rakijom koja ide iz Čačka, na koji način se... Slušajte, molim vas, nemojte sad, ne bi bilo lepo. Gledaj, samo da vam kažem. Sa kravatama, sa ešarpama. Dozvolite. Dozvolite. Mogu li sad da te zamolim? Violeta, završna reč, pa ćemo da odjavimo. Mogu li da zamolim? Može. Violeta, vi za kraj, za dezert. Ja sam teo tebe da zavolim, ti si dečko mlad. Kada je bilo plivanje za časni krst, ja se sjećam kad si ti pobedio. Ja se sjećam kad si isprosio devojku. Ja se sjećam kad... A sin koliki ti je sada? 3,5 godine. Divno, molim, pa ne možemo. Ja sam došao da nešto kažem. Molim vas, ja sam teo da te zamolim. Za časni krst prošli put je plivala jedna devojčica. Ja sam je video. Ja sam teo da je dam knjigu Srpski narodni kalendar. Ona je otišla da pliva i ja sam rekao mi je samo da je drugi razred ekonomske škole i da se preziva Katanić. Ja sam otišao u školu da je nađem. Ja hoću da vidim ko je ona, da vidim ko su je otac, ko su je majka, ko su je brat, ko je sestra, ko su baba, ko su deda, koje je to dete. Znate šta, od 3 profesora učionici niko nije znao ko je ona. I ja tebe molim, danas sam bio kod Maruške, da je ti odneseš u jednu divnu maramu, a ja sam se sa Maruškom dogovorio da ćemo da omogućimo praksu, da ću ja da nađem načina da povedem negde na neko putovanje, jer ja hoću da to dete koje je ušlo u ladnu vodu u 2. razredu ekonomske škole izdignem od ovih drugih
koji po ceo dan igraju sve telefona. Ja te molim za Marušku, pa i ova moja kravata je Maruška, a ja ću vam reći za rakiju, molim vas ko Boga, ajde. Moram vas završiti. Bilete samo kratko. Hvala vam puno što ste bili gosti regionalne televizije Lav. Puno uspeha u daljem radu. Vama hvala na pažnji i do gledanja. Hvala.